Kako da ispečete celu ribu? Pre nego što počnemo da spremamo ribu, moramo da je nabavimo. I to najbolje u lokalnoj proverenoj ribarnici. A ovoga puta izbor je pao na brancin. Sada će vam Abel pokazati kako da očistite ribu. Ništa lakše. Pošto ste kupili ribu, najbolje da je istog dana spremite. Najprije ćemo da pripremimo sastojke za ribu. Pošto ću ja da spremam ribu na mediteranski način, onda sam od sastojaka izabrala beli luk, sveži ruzmarin i maslinovo ulje. Pre nego što počnete da dodajete sastojke ribe, morate dobro da je natapkate papirnatim ubrusom i tako izvučete što više vlage iz nje, jer ne želite da dobijete kuvanu ribu, već pečenu ribu. Ja po pravilu obložim plitki papirom za pečenje, da ne bi postale prave. Što i vama savjetujem. Zatim zasecite ribu sa obe strane. Utrljajte so u ribu, s polja i unutra. Najbolje koristite krupnu so i nemojte da štedite. Dodajte sveže samleven crni biber. I na kraju prelijte ribu maslinovim uljem. Obilato. Zatim u unutrašnjost ribe stavite beli luk, iseckan, i na kraju grančice svežeg ruzmarina. Na kraju stavite ribu da se peče u rerni koju ste prethodno dobro zagrejali na temperaturi od 220 Celzijus stepeni. Za to vreme, dok se riba peče, spremite priloge. Pecite ribu 15 do 20 minuta, što zavisi od njene veličine. Pošto ste ribu ispekli, onda je prelijte limonovim sokom i zapamtite, riba se kratko peče na visokoj temperaturi.
Najbolji način da utvrdite da li je riba dovoljno ispečena je da pogledate meso iznutra. Ako izgleda ovako, onda je to dobar znak. Ribu služite odmah. Prijetno!